E ljudi, dobar dan, dobro večer, kako ste, šta ste? Ja ću sada da pričam malo tiše, zato što je Verica tu, ali ona je u sobi pored i legla da gleda seriju. Ona nema pojma šta ću ja sada nju da pitam, niti ima pojma šta će da se dešava u narednih 24 sata. Uglavnom, ja sam rešila da je priuštim jedan prelepi 24 sata iznenađenja za nju. Sigurna sam da će da uživa, valjda neće sad samo da me otera u vražju mater. Ali, ajde, ajde da vidim. Vera! Šta radiš 8. aprila? Jedem Ozbiljno te pitam. Što me pitaš? Slušaj, znači ovako, imam jednu akciju. Slušaj, 8. aprila, znači moraš da budeš spremna u 5 ujutru da izađeš iz kuće. A, vodite me negde na neko puta. Ali... Kako, obučena? Normalno obučena, treba ti jedna fina preslaka za uveče. Nosiš samo ručni prtljag, jednu pidžamu, jedne gaće. Čak ćemo zajedno da se spakujemo u jedan ručni, pošto ta akcija traje 24 sata. Znači da si spremna 8. aprila ujutru u 5. Nema problema. Nema problema, dogovoreno. Ali ja neću da ti kažem, ni mimo videa, stvarno. Pa dobro, možda kad odem na aerodrom pa ću da... Pa skontat ćeš možda tada. Pa mislim, ne možda, nego sigurno. Eto, smo se dogovorili. Ajde, lako noć. Ajde, lako noć. Jesi spavala nešto? Znači, sveža si, odmorna si, spremna i orna. Popred smrt. Isplatit će ti se. Verem. U to ne sumnjam uopšte. Treba budeš spremna da ne spavamo 24 sata. Ajde će da bi gledalo šta je to. Jesi spremna, Miki? Ajde, Miki, idemo. Znači, trenutno je sati 05 i 12. I idemo lagano. Ajde. Ajde! Inače, Miloš je nasledio Verinone Samsung. Miloš je bio... A? Huawei, a sad je Miloš Samsung 20. Šta je ono, ne znam koji broj. Meni ona zvonjava, raštimana. Savršeno te budi. Ti pitao Veru, ja zna gde ide. Gde ja smijem da pitao? Ne smaš? Ko dečko. Zamisli Vera da imaš dečke, kao idemo na ručak. To bi bilo lepo. Aha. Lutka. Majko, da ideš, majko? Stvarno? Shopping? Otko znam da ide? Znači, smislila Maraš. Ne znam da ide. Hoće tuda. Pa te kude mi dala kartu, onda ću da znam da ide. Jau! Pa ima gledaš. Nemoj ni da gledaš. Da si ponela kupać. Ti me na... Pa šta sad da radim za jedan dan? Otko ti znaš da je jedan dan? Da? Ko to zna? To ne zna nikad. Sa mnom se to ne zna nikad. Znači Amsterdam? Da. Stockholm? Hurgada je daleko, Zagreb je blizu. Rim, Tjumićinom, pa lepo. Možda bude, možda ne bude. Pa ideš redom, Amsterdam, Stockholm, Frankfurt, Madrid, Barcelona, Hurgada, Pariz, Zagreb, Madrid. Dortmund, Madrid. Rim, Düsseldorf, Cirih, Podgorica. Prag, Berlin, eto, dotle nam je tajmin. Čekaj, ako kažeš da je tamo toplo, može da bude Madrid, može da bude Barcelona, može da bude... I u Rimu bude... je toplo. I u Rimu je toplo. Ajde. Znači, proradio je novi terminal, uđete na stari pa hodate 100 godina do novog, bla bla bla, ali opet smo završili u Liliju, jer Verici treba lak za kosu. Puši mi se, pije mi se kafu. Hlebi kifle kao da dele fraj. Dobro jutro, kako ste? Dobro jutro. Evo Vera, gde idemo? Ako ti nije daleko, ti pročitaj. Madrid? Da. Dobro jutro. Dobro jutro. Idemo u Madrid? Idemo u Madrid. Lepi je Madrid. Si bilo u Madridu?
Yes. Kad? Pevala sam u Madridu. Alo, mala. Ti si pevala u Madridu? Jeste, gospođa. Ja sam bila u Madridu samo jednom. Onda na turneju 2002. Puta bila sam s tobom. I pevala sam. Ali ja kada sam bila, ja sam bila na 5 sati. Znači, sletela sam, imala sam emisiju, ono smo pevali s onim klincima iz Španije. Super vam izgleda. Jesu. Predstavnici na Euroviziji 2007. Oni su ti bili gosti. I bili su posle, ali ja sam bila samo 5 sati u Madridu i otišla sam. I to je to. Znači, nemam pojma. Ni da idemo, ni šta radim. Ne, ja sam pevala jednu predivnu svatbu u Madridu, onda smo iz Madrida išli na Ibicu. Tata Rajko je. Ne, Ibicu si išla. Jeste se drugirali? Let's go! A jeste se drugirali na Ibicu? Molim? Sinu sam sasvim slučajno saznala da je naš predstavnik na pesmi za Euroviziju danas u Madridu i da je konstrakta tamo, jer je večeras onaj kao predevrovizijski parti u Madridu, ali mi ne idemo tamo. A to me baš ide zanimljivo. To ti... E, baš ću da idem da gledam njega. Skinite svoju zaštitnu masku sa lica koje nosite, prislonite kiselničku. E, ljudi, znači, nisam spavala ni jedan jedini minut, ali ni jedan jedini minut. Verice sam namestila i jastuče oko vrata i ćebe. I ajde ona nešto ko bajagi, kao malo nešto i zaspala. Međutim, ja, c, ič. Ja otišla da piški. Udarila se mi je gas, usušilo je se usta, hoće se šlogira. Pa sam naravno uzela čim se sletelo moje omiljeno piće koje se zove Aquarius. A možda sada i organizujem i neku kaficu. Hajde Vera, puši! Pa jo, nemoj da ideš u WC, nemoj da piješ vodu, nemoj da pušiš, nemoj da... Pa de, de, de žuri, de, de, ko me čekaš, da, ko je, de? Pa da se završimo sa aerodromom, da stignemo da vidimo gde ćemo sad. Pa to ti znaš, ne? Pa ne znam ni ja tačno, zato vidim da sam u istraživanju. Cinturon, ale? Molim? El cinturon de seguridad. Aha, seguridad, okej, okej. Kaj ne problem? Da ti se zvuka ta majka. Kako ti zvučim ja šlovirovat? Pa eto ti tu, jesi sle... jesi slepa. Ne može. Jesi čorava, Verice? Verice? Pa šta si vezala? Da i pozadnje moram da se vežu. Što je to pravila? Pravila, majko, pravila. Da bi me udavila. Inače, ovo gde spavamo, jel te, de? Mislim da ni ne spavamo, da ćemo samo da, verovatno, da se okupamo, šta god. Ovaj, je u nekom delu grada, ok, u centru grada, ali ne može da se priđe kolima, sad nam kaže žena, tako da morat ćemo da vučemo koferi do hotela. Izvoli, pravo. Ja. Ajde, ide čovjek iza tebe. Ne stoji svet jer ti planiraš da budeš spora kao puž. Hoću da budem spora kao puž. Neću više. Ceo život trči na aerodrom. Tendu. Uvijek sam se divila ljudima koji lepo mira u kofer, jako budala. Trči da stigneš iz Pariza u Beč, iz Beču u Kopenhagen, ovaj, ne znam, predel, evo. I uvijek sam se divila tim ljudima, čak su me i nervirali. Što idu polako? Ma ne da su me nervirali, e sad ja da nerviram nekog. Nemoj, mene? Nekog ne... Verice, hodaj, stvarno ću da te ubijem, ajde. Znači, Verice, ovaj hotel se zove U Music Hotel. Dobro.
I u sklopu ovog hotela se nalazi teatro, piše Albeniz, izgovara se daleko drugačije, vidiš da to piše gore. E sad, detalje... Po čemu je specifično? Po mnogo čemu. Znači, to je prvi teatar otvoren u Madridu 1940 i neke godine. Onda je, tu su bile prvo opere, pa su bili baleti, pa predstave, pa ovo, pa ono. Pa onda u jednom trenutku prestao da radi. I uopšte nije radio 20-30 godina. Sada je napravljen ovaj hotel koji je u sklopu tog teatra. Vidiš da imamo kolege muzičare tu. Mislim, gore na prozorima vidiš ovdje. Aha, dobro. A što smo mi u stvari ovdje došli? Zašto? Zato što moj omiljeni pevač, ja, koji se zove David Bisbal, obeležava, ja, 20 godina karijere i večeras je njegov posljednji 20. koncert u ovom teatru i idemo... Baš tu! Hotel je, gdje je koncert? Ti me za... Ne, ajde. Ja, malo je moguće. Ajde. Šta, Vera? Bez testes. Ne. Znači, ako hoćeš na rooftop, moramo da se vratimo tamo na onaj lift, a ovo je zgrada od hotela, a ovo gdje smo hodali sad je zgrada od teatra. Ništa te nisam razumela. Ne. A ovdje smo sad išli hodnikom, ne, ovdje su sobe, da vidiš. Vidim. Pa šta vidiš? A tamo od recepcije gdje je bilo ono gdje smo ušli. Joj, Bože. Nekad majke mi pomislim da me z... Eto, prosto. Ja ne znam kako si ti ceo život po belom svetu išla ovaka manita. Pa slatka. Super isto. Mhm. Jao, Vera, može se otvori prozor, zamisli. Ole! Ljudi, ovako, stanje je sljedeće. Ja sam se istuširala, ukupala. Vera je otišla da šeta i da traži da pije kapućino. Osoba mi je jako slatka. Šta volim? Volim kad ima odvojeno ovo za kupanje i ovo za... To mi je strava. To je po meni must svakog hotela. Svakog. Pošto ja nisam ni minut spavala, ni noćas, a ni u avionu. Idem da probam markice da dremnem, a onda ću kasnije vereći da se priključim. Jer mi je potpuno jasno koliko vam je sigurno u vašim glavama bi bilo zabavnije da sam ja otišla sada sa njom. Ali otići ću, pridružit ću se kasnije. Tako da čujemo se kasnije, samo mi da malo jedan kratki beauty sleep. Šta hoćeš? Evo, Vera je došla. Jesi šetala, je ti bilo fino? Ja ću da umrem koliko sam šetala. Da se izujem nema šanse, jer neću moći da se obojem. Ali sam kupila specijalno zbog ovoga gospodina, kako se zove? David Bisbal. E, zbog Bisbala sam kupila sebi nešto sa dva lica. Što je to? Delezna keca kao prekrivač za krevet. Lepa? Zanimljivo, a unutra je nešto drugo. Milijardu ljudi ima, izašli smo napolje i trenutno je u Madridu 26 stepeni, izmišljeno vreme, izmišljeno i prelepo, za Beograd u kome je... Vidi ovdje kako ti je. Pa jeste, ali hoću da šetam, ajde malo da šetam. Uđi u rad, gledaj ova tanka za plažu, 10 eura. Nemoj za jeb***, vidi one torbe, ono lepotinje. Ova radnja je... Šta kao? Inače, Verica muči muku, mislim, jednaku bolest imamo godinama. Znači, brat joj je u Beču kupio 10 belih pamučnih majici, koje su se sad već raščetvorile, ne liče ni na šta. A kupio ih je u Primarku. Primark, e sad ovako, ja nemam pojma šta je Primark, ali imam prijateljice koje su za prodavnicom, koja se zove Primark, potpuno lude. Ok, onda sam ja uzela da googlam i ispostavilo se da se u Madridu nalazi najveći Primark u Evropi. Stoga naše lagane nogice kreću lagano prema tom pakliću koji se zove Primark na 6 spratova. Ja nemam pojma, ja pojma nemam ni šta je to, ni šta se tamo kupuje.
ajde da vidimo. Ti kad su rekli najveća u Evropi, mislim da su stvarno mislili najveća u Evropi. Uspeli smo da obiđemo 6 spratova, da dođemo na poslednji i da nađemo poslednje 3 bele V majice koje je Milutin Verici kupio u Beču. Jesi srećna? Ma, jesam, ali samo jedno pakovanje, 3 majice. Sve su pokupovane. Ja završavam svoju šetnju danas, Verice. Znači, jedino što još mogu da ti ponudim je što si mi tražila da idem po patike. Si! Koje? Skečer. Skečer s patike hoće da nosi. A ja samo te i nosim, udobne si mi, najudobne. Posle ove Balenciage. Znači, nosim moje Balenciage, one kao čarapa, onaj model, to je daleko najudobnija patika, ali mimo toga, ono što Vera nosi su Skechers patike jer su udobne. Ovo mi teško da se obojim, bre, dete, dok se obojim, ja... Izvoli, jedno ti Skechers preko puta i želim da sednem. Ajde, ne, idem s tobom, ajde. Idemo, da. Idemo, a moraš da mi kažeš da li su okej. Zbog čega su ove patike tebi najudobnije? Laki su ko pero. On hoće da kupi ovu patiku. Oj, nikak da je. I mogu da povučem ovo ovako, ovako vidiš da mogu da obojem. I laki ko pero su. Lepše su mi ove. Te su ti lepše? A tebi? Ekstra ti ide ta bež, cipela, bela čarapa i crna helanka. Na tu crnu helanku ide crna patika i crna čarapa. A na ovu drugu svetla helanka. Si bolesna, šta ti je? A u čemu ti je sad razlika između sive i crne? Udobnije su mi one sive. Šta? Da mi kupiš obe. Pa nije problem da kupim obe, nego ako ćeš... Kupit ću obe samo ako ćeš one prethodne roze Skechers da baciš u kantu. Odmah. Onda imamo dogovor, ajde, može. Veste vrić. Ali mnogo to? Nije. Sigur. Nije majke, ajde, idemo. Majke. Jel ti pašu veličine? Paši. Paši sve? Paši. Hoćeš da ostaneš u crni? Hoćeš? E, a ove nosi, ove su je strava udobne, ali kad se ide na putovanje, kad ih skine, nema obuvanja jer otekne noga. Sad smo shvatili da smo u stvari upale u sred ceremonije. Majko mi ovde nismo izašli, ali ja ne znam šta da ti kažem, ajde. U sred ceremonije ovaj proslave, to je u stvari kod nas veliki petak, velika subota, jer je ovde sutra katolički Uskrs, Vaskrs, kako se to već zove, Easter, jel? Cijel ovaj deo je blokiran pa smo morali skroz okolo da idemo da bismo prošli. Znači, Vera je gotova, kraj. Pala je u krevet, a ja silazim dole da vidim na recepciji, pošto imam karte na mailu, a piše da moram da ih odštampam, vidim i potencijalno to mogu da odštampam. Da vam pokažem još nešto. Mnogo se radujem što idem na koncert, ali sigurno sam da će i Verica baš da uživa jer ga nije slušala nikada, a ja tvrdim da kada je u pitanju pop muzika i moderna muzika, da u Evropi, pa možda čak i svetu, ja boljeg slušala nisam. Dama mi je rekla da mogu da koristim sa telefona. Sad da vam pokažem nešto. Šta je u svemu ovome najlepše? Najlepše je što jedna država, jedan narod
ima svest o tome koliko je važno da se umetnik poštuje, neguje i da se ovakve stvari obeležavaju upravo na ovakav način. Ne moram ja sada da kažem, wow, Španija, ludilo, svaka vam čast, kako vi to radite. To može da se radi i kod nas, to može da se radi i na Balkanu, i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Makedoniji, i gdje god. A nekako ono što čega mi je najžalije je jedino to što nekako ipak bi rekla da ja iz mojih cipela, jel te, kao neki artist u mojoj državi, malkica onako kaskamo za onim pravim poštovanjem i divljenjem spram svega što jedan artist svoje zemlji donosi. Eto, tako da prelepo i možda sam u PMS-u, ali ovo mi je sve prelepo i izuzetno se radujem. Videli ste sad sve ovo, čak sam sada i prošla, videla sam ovako malo sačkrenata vrata i tamo je na bini i proba. I rekla bih da ona izgleda unutra, ma koliko ona dvoranica je bila premala, delo je prelepo. U stvari ja biram male dvorane, jer one su daleko, daleko pogodnije za razmenu, apsolutnu razmenu. Joj, ne mogu da dočekam, Bože! Ja sam spremna, ajmo! Čekaj, 15 do 8, jesam rekla u 15 do 8. Ležale smo, nismo spavale. Doduše, čula sam Veru u jednom trenutku ovako nešto, znači da je malo zadremala. Ovdje je dan, 8 sati, nema ni naznake mraku. Ja ću sada da ostavim aparat, jer nemam pojma, nisam pitala da li smem da unesem aparat dole. Prelazim na telefon, tako da vidimo se iz dvorane. Ludilo. Gde je naše mesto? E pa, naše mesto je ovam. Naše mesto je ovdje. Inače, ova sala prima negde oko 1000 ljudi. Ovdje ima ovaj mali donji deo i gore ima galerija i prelepo i preintimno. Yeah.
koji prvi? Strava. A, strava? Pa strašno, pela Mikica. Pela Miki. Miki. Šije, a? Ma, Miki je... Gospodin. Rođen da bude to što je. Gospodin, gospodin, gospodin David Bisbal. Bravo. Najveći utisak, moj najveći utisak, uvijek na svakom koncertu, je ovaj narod. Publika, da. Znači, pazi, oni učestvuju u svakoj sekundi. Nije važno je li brza pesma, je li spora pesma, je li ova pesma, je li ona pesma, šta god je. Oni učestvuju u tome. I, znaš, nema ono, niko nije došao na koncert da bude viđen, niko nije došao u prvi red da bi bio bitan, da se vide satovi odela ovo. Svaka je čast, mladi, stari, veliki, ovo, na glavačke se penju, mislim, gospodo, svaka vam čast. Sa druge strane hotela gdje je izlaz, ovaj, tu je auto i tu čovjek sad treba da izađe i da uđe u kola i to je kolaps. Ekskluzivno putovanje, završavamo tako što je Vera rekla da je gladna, a pored nas jedino što je radilo je Burger King. Super. Tako da, da kompletiramo ovu sreću sa jednim uperom, pogledom. Vera, jesi srećna, jesi zadovoljna? Presrećna. Presrećna. Trenutno je 12, pola 1, krećemo na aerodrom za 3 sata. Like, share, subscribe, hvala što nas gledate, ne mogu više da snimam, doviđenja, prijatno, volimo vas, bye!